Evo nas u žitištu, vršimo mašinsku seču trske. Evo to je ta mašina što može da seče trsku za nekih 8 sati vremena do 350-400 snopova. Sećam trsku 30 godina i tako prevezujemo, pa isto u firmi radim, tako da vodao sam više puta u žitište, ima lepe trske, dobro je, može se lepo zaraditi.